danas pripremamo prebranac pasulj na vodi, čorbu od povrća, salatu od svekle i sudžuk od pekmeza. Sinoć smo zatopili pasulj i pripremili, danas smo ga prokuvali, prosuli smo prvu vodu i sada dodaje se sa slavica luk i šargarepu da se pasulj kuva, ali da se ne potpuno ne raskuva, kada ćemo onda dodati ostale začine, procediti i nastaviti sa pripremom prebranca pasulja. Dok nam se pasulj lagano dokuva i da bude gotov, mi ćemo međuvremenu da spremimo takozvanu zaprašku posnu, odnosno začin kojim ćemo taj pasulj da začinimo pre nego što ga zapečemo. U jednom tiganju ćemo da propečemo na suvom leveni suncokret i kad on bude malo pustio miris i kad bude, tada ćemo znati da je počeo da se peče, dodat ćemo alevu papriku, slatku, ljutu, malo bibera i malo tečnosti iz pasulja u kome se on kuvao i onda ćemo posle kad procenimo pasulj taj nadev da stavimo preko pasulja i dodamo beli luk i stavimo da se on zapeče. Prebranac na vodi, pola kilograma belog pasulja, 250 grama crnog luka, 4 češnja belog luka, jedna šargarepa, so, jedna suva paprika, lovorov list. Za zaprašku 6 kašika mlevenog suncokreta, kašičica slatke mlevene crvene paprike, kašičica ljute tucane paprike ko voli ljuto, malo vode u kojoj se kuvao pasulj. Prebranac pečemo na 200 stepeni Celzijusa tako da ostane sočan, da ne bude previše suv. Za čorbu od povrća stavljamo prvo naseckan crni luk u zagrejanu vodu. Dodaju se celer, krompir, šargarepa, može i jedna suva ili sveža paprika i samlevene semenke suncokreta. Dodamo i čašu paradajz soka, naseckanog belog luka, suvog začina od povrća, soli, bibera.
i na kraju dodamo svežeg peršuna. Čorba od povrća, jedna glavica crnog luka, 2 litre vode, jedna šargarepa, jedan manji celer, jedan paškanat, jedan krompir, jedna paprika, čaša soka od paradajza, 3-4 čena belog luka, 2 kašike suvog začina od povrća, mleveni suncokret, so, biber, svež peršun. Za salatu smo ispekli cveklu koju smo prethodno umotali u foliju, zbog toga što tu ostaju svi sokovi prilikom pečenja i salata je veoma ukusna, jako i na vodi. Kad bismo je barili, ono svi izađe ono vodu gde barimo i bude svetle boje. Ovako izuzetno slatka i znamo koliko svekla zdrava i koliko ona dobra za krv i krvnu sliku. Znači, tako pečenu cveklu ohladimo i nasečemo na kolutove, stavimo u salatu i prelijemo marinadom, odnosno, pošto je sad posno, stavimo malo soli, jabukovog sirćeta ili limunovog soka od ozgo i naša salata je gotova. Salata od cvekle, 4 do 5 cvekli, jabukovo sirće ili limun i so. Pripremamo sada sudžuk od pekmeza. Stavimo vodu da se zagreje i u nju dodamo neki pekmez kome je već vreme da ga upotrebimo. Najbolje su lepi sa aromatičnim, da je od maline, od kajsi, od jagode. U sušenju može bilo koji pekmez. I to sve treba zajedno da probi. Onda ćemo dodati griz, i zakuvamo praktično to jedan slatki kačamak. Kad se to lepo skuva, dobije gustinu, izlijemo ga u neku emaliranu posudu ili staklenu mokru posudu, ostavimo da se ohladi, onda ga izručimo na neku dasku i sečemo na kocke i postavimo sa seckanim orasima. I taj slatkiš je zdrav, dobar i ima sadrži, znači imamo i oras, i ako uzmemo integralni griz, imamo jedan divan slatkiš koji je i pun hranjivih sastojaka, a ujedno koristimo zimnicu koja bi vjerojatno nama propala. Sudžuk od pekmeza priprema se od 0,5 kg pekmeza po izboru, 150 g griza, 0,5 l vode, 50 g seckanih oraha, po potrebi i šećera.